eto, Asme, kaži ti nešto. Pa nadam se stvarno boljoj budućnosti. Mogao sam ići u Tuzlu, s helikopterima nisam stio ostaviti svoje drugove, nisam stio žene ostaviti i svoje drugove, jedincu. Ovdje sam ostao u nadi da dočekamo naše Srebrenčane koji su došli, koje sam stvarno sve poželio. Šta da kažem, bilo je teški dana, bit će još možda još teži, ali spreman sam na sve. Spreman sam i na te najgore, šta možemo, tako je. Iz naše Srebrenice neću ići, ni živ, ni mrtav.